Agamemnonove priče. Mama, ne bacaj me u bunar. Priča Radivoja Kovačevića. Na periferiji bogatog bačkog sela Đurđeva mnoštvo musave dece igra se zabranjenih igara. Senka velikog Duda Jalovca predstavljala je sudnicu. Sude Radinoj, Veričinoj i Draganinoj mami. Nije ona više naša mama. Gotovo uglas protestuju Verica i Dragana. Nedostaje petogodišnji Radoslav. To je onaj plavokosi dečak koji je uvek hteo da bude prvi među svojim vršnjacima. Juče su ga u malom belom sanduku odneli na groblje. Igra je prekinuta. Sa salaša je stigao deda Sima, čiji je konj za ovu decu velika radost. Okupili su se oko kola i lubenica. Ako već deca iz Partizanske ulice u Đurđevu nisu stigla da osude Nadu Mijatov, Radinu, Veričinu i Draganinu majku, to će morati da učine prave sudije u Višem sudu u Novom Sadu. Jer ova 25-godišnja žena i majka troje dece je počinila zločin kakav se u Vojvodini ne pamti. A kako se sve to odigralo? Ne ide Paja Šokica, zemljoradnik iz Žablja, tako često na njivu u ove sparne dane. Morao je pretprošle subote da skokne do Martinaca, gde je imao parče deteline koja je već sazrela za kosidbu. Tu, u toj njivi, između deteline i kukuruza, nalazi se bunar. Jedini ostatak nekada davno nestalog salaša. Idem ja tako kroz njivu i onako slučajno pogledam u bunar, priča nam Paja, dok se približavamo njegovom imanju negde na sredokraći puta između Žablja i Čuruga. Pogledam ja kad nešto pliva u vodi. U prvi mah mi se učinilo da je neko bacio uginulo svinče ili kera. Pogledam bolje, vidim glavu i ruke. Pomislih da je neko iz obesti bacio strašilo unutra. Kada su mi se oči malo privikle na pomrčinu, sasvim sam lepo mogao da razaznam. Pa to je dete. Uplašio se Paja neobičnog otkrića i brzo kao bez glave odjurio biciklom u Žabalj. Kada je stigao u Sup, još sa vrata je počeo da govori. Ljudi, u bunaru je dete, plavokoso. Posle nekoliko časova izvađeno je telo mališana, čije su noge bile vezane kanapom, a za njih i kofa. Dok su islednici stajali kraj bunara i nagađali čije bi dete moglo da bude, Paja Šokica je razmišljao kako je pre samo nekoliko dana, kada je kosio pšenicu, u istom tom bunaru hladio pivo. Onda sam spustio 3 boce da se ohlade za kombajnere, ali tada ništa nisam primetio, kaže nam on dok stojimo na mestu zločina. Mora biti da je dečak još bio na dnu, a tu ima oko 2 metra vode. Sada se pouzdano zna da je petogodišnji Radoslav Mijatov iz Đurđeva već bio u bunaru i da je ubijen 1. jula. Mesec dana kasnije, dok priča o otkriću njegovog tela, Paja Šokica ne uspeva da prikrije ogorčenje. Čim oberem kukuruz, zatrpaću taj prokleti bunar. Neću da me podsjeća na malog Radu. 2 sata, pošto je dečak izvađen, pronađeno je i čiji je. Nade Mijatov, koja je na susednom salašu živela sa Zoranom Cretkovićem. Jeste, to je moj sin Rade. Bez suze u oku je govorila. Morala sam da ga ubijem. Iako je u prvi mah izgledalo da će identifikacija tela biti težak posao za istragu, sve se odigralo dosta brzo i Nada je odmah uhapšena. I odmah je sve i priznala. Scenario ovog zločina je više nego strašan. Nada nije više htela da bude u braku sa Vojislavom, sa kojim je imala 3 dece. 2 devojčice, Vericu i Draganu, i dečaka Radoslava. Stalno mi je prebacivao da Radoslav nije njegov sin, izjavila je istražnom sudiji. Rodila sam ga dok je Braša, a tako zovemo Vojislava, bio u vojsci. Tukao me je, zlostavljao. Ja sam, eto, odlučila da odem kod Zorana.
Zoran je fin čovek i nikada nije digao ruku na mene. Upoznali smo se na salašu. Moj muž i ja smo čuvali tuđe salaše, a to je radio i Zoran. Često je dolazio kod nas, pa smo se i zagledali. Kazao mi je da možemo da živimo zajedno ako bih Radoslava dala nekome. Sina sam bila uzela kod mene jer sam ga mnogo volela, a Vericu i Draganu sam ostavila Braši da se on brine o njima. Ali Zoran je tražio da Radoslava odvedem nekuda, da nam ne smeta, a ja sam, znate, njega mnogo volela. U početku mi je bilo žao da ga nekome dam, ali sam shvatila da moram da ga se otarasim. Zoran Cvetković, zvani Dugački, bio je visok, mršav čovek koji je nosio jahaće čizme i crni šešir. Znao je da protutnji ulicama Žablja na kolima koje je vukao konj. U okolnim selima bio je poznat kao lopov ekstra klase. Ponedeljak je pazarni dan u Žablju. Među svetom koji se muvao po centru Žablja bila je i Nada Mijatov. Držala je za ruku svog 5-godišnjeg sinčića. Ušla je u SIZ za socijalnu zaštitu. Primite ga, molim vas. Preklinjala je službenicu koja se brinula o zaštiti dece. Ne mogu više da ga hranim, a ni onaj moj ga ne trpi. Radoslava ni tog dana, kao ni prilikom ranijih pokušaja, nisu hteli da zbrinu. Preporučili su Nadi da lepo napiše molbu, pa će se to rešavati. Zašto ga ne vratite ocu ili ga ne date svojim roditeljima? Onako uzgred upitala je službenica. Braša neće ni da čuje za njega. Kaže da to nije njegov sin, a ni moji ga neće. Odgovorila je tobože zabrinuta majka. Podne samo što nije. Sunce pripeklo jarom nad Bačkom ravnicom. Nada Mijatov i njen 5-godišnji sin ulaze na salaš iza Žabaljske šećerane, gde su živeli sa Zoranom Cvetkovićem. Moram ga se otarasiti, govorila je za sebe. Nekoliko minuta kasnije već je hitala kroz njive. Na oko kilometar od njihovog salaša, znala je ona to dobro, nalazio se bunar na njivi Paje Šokice. Odlučila je. Mama, šta mi to radiš? Suznih očiju je pitao mališan, dok mu je majka vezivala noge kanapom. Ništa, sine. Drugog izlaza nemamo. Mama, ne bacaj me u bunar. Tamo je duboko. Vapaj 5-godišnjeg dečaka je nestao u bunaru. Nada Mijatov je bila potpuno svesna u vreme izvršenja zločina. Izjavili su istražnom sudiji dr. Srbislav Mihajlović i Milan Grmuša, koji su je ispitivali na Institutu za neurologiju. Ona je nadprosečne inteligencije za salašarsku sredinu, ali bez ikakvog majčinskog osjećanja. Samo misli o sebi i svojim seksualnim prohtjevima. Kuća Mijatovih je na periferiji Đurđeva, gotovo utonula u njive, sirotinjska. U dvorištu zatičemo Vojislava Mijatova, koji se baš tada spremao da krene na jedan salaš koji čuva zajedno sa ocem. Na rukavu mornarske majice crni flor, znak žalosti za sinom Radoslavom. Tu je i baba Verica u crnini, i Dragana, i Verica, Nadine i Vojislavljeve ćerke. Nije volela decu, govori nam Vojislav. Napustila me je proletos kad se bostan sejao. Otišla je kod tog Zorana. Samo je rekla da ide kod doktora i više se nije vraćala. Vojislav svoju tužnu bračnu ispovest priča nekako sa prekidima. Vidi se, nije mu lako. Izgubio sam sina, ali i ovo dvoje dece više nemaju mater. Ostaće ona dosta dugo u zatvoru. A šta ću ja sa njima? Dok je moja majka živa, nekako će ići, ali kasnije ja moram da radim. Dok slušamo Vojislava, koji priča kako je sve bilo, on neprekidno ponavlja. Ništa nisam primjećivao sa tim Zoranom. Dolazio je do duše kod nas na salaš, ali i sa Nadom je, čini mi se, bilo sve u redu. Vojislav kaže da je ona najpre sa sobom povela najstariju ćerku Vericu. Onda ju je jednog dana poslala da se sama vrati u Đurđevo, peške.
10 kilometara. Išla je sama, 7-godišnja devojčica, od mame, tati. Posle toga je tražila da joj dam Radoslava. Ja sam ga odveo. 2 dana pre nego što su ga otkrili u bunaru, ja sam bio na njihovom salašu. Pitao sam gde je Radoslav, a ona mi je samo kratko odgovorila: kod Zoranove familije. Vojislav Mijatov je bio prvi osumnjičeni za ubistvo Malog Rade. Bio je u pritvoru. Tamo su ga tukli, a kada je izašao iz pritvora, brzo nakon toga je umro. Čitamo zapisnik kod istražnog sudije Višeg suda u Novom Sadu o saslušanju svedoka, a među njima i Nadinog nevenčanog supruga Zorana Cvetkovića. Tražili smo ga u Žablju, Čurugu, Đurđevu i na nekim salašima, ali on se vešto krio, izbegavajući susret sa novinarima. Meni je Nada rekla da je Radoslav ostavila u opštini i da ja više ne brinem za njega, da nam neće smetati, izjavio je Zoran istražnom sudiji. Mesec dana posle odlaska Radoslava Nada je bila vesela, igrala i pevala uz tranzistor. Samo jedanput sam primetio da je malo zabrinuta. Tada sam je upitao zašto se zamislila, a ona mi reče kako misli o sinu, gde je on sada i kako mu je. Milan Letica, zamenik javnog tužioca Višeg javnog tužilaštva u Novom Sadu, sročio je nedavno optužnicu protiv Nade Mijatov zbog ubistva sina. Suđenje ovoj ženi, koje srce nije zadrhtalo dok je hladnokrvno bacala svog 5-godišnjeg sina u bunar, očekuje se početkom jeseni. Nada Mijatov je osuđena na 10 godina zatvora. Po izlasku iz zatvora udala se za jednog zatvorskog čuvara sa kojim nije imala dece. Danas se više niko ne seća gde je na Đurđevskom groblju sahranjen mali Radoslav. A ako ipak neko od vas zna gde je sahranjen, idite tamo i zapalite mu sveću.